Jes, počeo, evo ga, počeo. Šta je počeo? Pa kaže, nije još počeo stream, pa kaže, počeo je. Neće odmah ovaj list. Pa onda kasnije lajvić. Uuu, Mikice, Mikice. Ako uzme Trindu, najbo si, bat. Trinda na topu, izuvanje, bat. Pa dobro, može da se dobije, samo... I sad, naravno, lako skočiš preko kripova i onda može da se beži njega dok im ulti, ne. Meni je ovo gora varijanta, već. Vidi ga bot, vidi ga bot, reportuj bot, mrš mamu ti jebem, ti će mi budeš, bate. ADC, a dobro, mislim, da mi... on je u meti, brat. Znači, Kane, brat, znači izuvanje. Jel da igram Ramosa, brat? Evo mi ga Ramos, brat. No more cages. Šta da igram, brat? Ha? Mano boja, brate, ko antifriz, brate. A koji to sok? Miranda. Nije kao klaker, klaker je crvene boje, brate. Klaker je crvene. A koji ukus, šta kaže? Da piše tu koji je ukus ludi, znam da je, da je, da je... Dakle, da vidim da nađem toga. Ali je hemija, vide se ozbiljna, brad. Imaju dobar tim, brate, dosta AP-a će biti ovdje. Igraš Gnara na topu, a? Pa ušli u kuću, brate, ladno napolje, brate. Ne čuje kako on, pa čuje, ne čuje brad, kako da čuje. Ne, ne čuje. Što? A, dobar je skin, bet. Ozbiljeno. Platio sam ga, bate, ko da je od zlata mamicu im je. Brate, nije sigurna doktorka 100%, brate, rekla 99%, prvo je mislila da je žensko, pa je onda, brate, nije bila sigurna 100% i onda kaže, nije, nije, kaže muško je, brate, 99%. Saznali ste pola, a? A nije sigurno, kaže 99%, kao. Do ja, brate, a stani, ko je sad već mesec? Pojma, ne, mislim, 4,5 meseca je sad, ili 4. mesec. A ovaj kako se zove, u novembru, 25. novembra 4D, 4D ovaj, pa će ide da ide na da, da 4D pa će se tu vidjeti najbolje. A tu će da se vidi sve ono lik, kao a? Ma sve će se vidi, 4D burazir se lud. Ida, ima se vidi, bate, palamura, bate. Kako visi, bate, razumeš? Kako visi, bate. No ja, bate. Ja
Ja njoj kažem, a meni sve jedno, samo da je živo i zdravo i da je muško, brate. Što bi rekao onaj diktator, brate, u filmu, kaže, je li muško ili abortus? Da, jer muško ili abortus, brate, gledao sam ga, kakva glava, brate. Da, brate, koji kurac, koji ovdje su kurac, koji... Idiot. Jel mali Rajić je počeo da ide u školu, brat? Počeo da ide, brate, na ove, kako se zove... Ove... Kako se zove, bro, pičku materi, novi... Šta bi rade ovdje, brat? Igraju se, ne? Kak ide, kakva dva debila, a? Jel Purk je krenuo u školu, brad? Nije, brad, ne znam koliko godina je njegov sin. Na roditeljski, pa mali se zove Uroš, pa ja kao Purk. A, točno. Šta si smiješ konjino, ozmio ti kažem, brad. Mali Purk je, brad. A, šta je ovo, brad? Ona topi, si još šta radi, brate, nema zebancije s njom. Nema sad mane, može da ga dobi. Vidiš ako i mene je bilo prošli game. Vidim da ti hlan tu vidi. Si cone smiješ da ga zovem Purke. Od samog početka smo ga zvali Purke, brate, šta? Sad znaš jebote. Teže, ne znam, nisu mi javili. Neeee. Sad treba da crknem, pošto sam retardiran. Či ubijem krabicu i... Ajde! Ne, ne moš da je biješ, brati! Ne, ja sam zašto ne mogu. Pa, joj! Tuci ga, tuci ga, matori, tuci ga! Uau, topi, mikice! Pičko jedna jajarska, dođi vamo, ja da ti pokažem, brate. Krabica. Krabica mi treba. To ti pričam, uzeo sam obe krabe, brate. I nisam ga ladno ubio, brate, ne mogu da verujem. Ovo si teleportao. Zajebao se što se teleportao, brate. E si još šta nam je uradila, Johnny? Ja nisam mogu baci magiju. Pogledaj ti koliko ja nema sreće, bre, ovdje. Pogledaj ovdje. Si vidio, bre, to? Ja sam imao... Ja sam imao, vidio... Da, ne, ono je zezaš, bre. Ja sam imao Q, ja stiskam Q, a ona nam je bacila magiju da ne možem bacava magije, bre. Ma, vidio sam, da te ostane mu jedan health smrdljivi, bre. Te jebem u seme... Zone tu kasni, bre. Kaže, au, brate, Johnny, jel moguće, kaže. A, brate, ne, nije moguće, eto. Nije moguće. Nije moguće, kaš, nije moguće. Nije moguće. To ne bi prso isto, brad. Ja sam gledao čelist.
Ma sad treba padim još 6 puta, mršu pičku materiju. Ma treba padim još 160 puta, ne 6, 160 puta treba padim. Ajde ubijamo, nemoj da se nervireš materiju, gledaj sad ovo. Gledaj sad ovo materiju. Nema ulti, bro. A nemam ni ja. Ja nemam s toga nisam još ni dobio. E, pustit ću je da priđe, taman ću da ubijem ove. Da ne može da nam beži, brat. Nemam ati šta na back. Vidi ovi pametnjakovići, brad. Odmah vrta back, nema teleport. Nema flash. A farma nije, ne znam da sam nekad u životu uvode farma. Možda kad sam igrao prvi game mogu u životu. A ne mogu da igram s debilima bot, bre jebe mi mamu pičku, bre jebe vam, sve vam jebe. Mislim ovaj 4-1. Pogledaj mi, molim te, pogledaj šta su radili, pogledaj šta su radili, molim te, pogledaj brate Cone, gledaj tebi kasnije brate, ako možda vidiš brate tamo šta se desilo brate. A znam da vidiš što Johnny vidi, ali brate, otkud znam brate. Jebem ti mamu unstoppable, mršu pičku materinu. Uzeo si njenu ulti, a? Maš ga duva kurva brate. Umro sam zbog dva debila, brate. Zbog dva debila sam umro, brate. Pingujem im da uletim, brate, i ništa. Ja imam s debilom, brate. Tako s debilom, brate. Šta debilu ti da kažeš, brate? Maloumni, brate. Maloumni ljudi. Puši ga, brate. Vi ga zmaje što me brte bije. Beži tamo, mamu, ti jebem, brate. I šta mi zmaju radio, brate? Jel možemo? Ma, nema. Nema to plina. Uuuu, Mikice! Dobro si javio, brate, brate Bautengić. Ne, nesam javio. Ja vidio kad sam umro, brate. Hvala, hvala. Ne, ne, prideš. Hvala, hvala. Sekund pre. Sekund pre. E, ti si bio tu, ti si bio tu, ja sam rekao, nema to pa. Ja sam ovde. A ja sam ti kak si bio tamo na donjem dijelu, ja ti lijepo rekao. Nema veze, znamo, znamo. Vidi, trojica, bat, još si kurčat. Bravo, kako si ga zajebo, pao je. Ara, džungler im nije nešto vičan, bat. Gledaj ovo. Juri ga, juri ga preko toga. Evo ti, imaš kill. Mrš kući mamu ti jebe. Nemoj, nemoj, pa nemoj farmati, brate, ovako sam u kurcu teško. Kako ovo je Blitzcrank loš? Ko je loš? Blitzcrank. Ne, bre, što sam ovo radio? Ma debila, dva debila, to je bot dva debila, to se zove bot dva debila, brate. Mada je ovo 8-1. Eš, on ne zna i da skinu. Ne zna i da skinu, var. Ođa. Gledaj, gledaj ovdje na koliko je priživala. Tako. Evo ga, evo ga ovdje, evo ga ovdje, evo ga ovdje. Ešti.
Au, sine, kako si ti gru? A? Ma govore za ovo glupo mi dio tato. Šta imaju oni? AP, AP, AD, AD, AP, brat. Da idem, da idem, ne, ne, da idem na MAV ovaj, idem na MAV odmah, brat. Pa ti bi normalan build kod svaki game i to idi prvi IT Death Dance. Da, mogo bi prvi item Death Dance, brate. Bravo, brate, počeo si da razmišljaš na tebe. Se smiješ. A dobro. Pa iskak ću ga sad ubit. Kako ću se sad kovat? Koji item ona ima? Nema item, brat. Ona nema item, ona ima samo manu, brate. Gle sad ovo, Johnny. Čekaj, čekaj, nemoj da se šipčiš. Uuuu, da si uvatio, matori, kako bi, kao zver bi pala, brat. A ne mogu, mrš, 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 kurvo jedna, mrš! Beži ko kurva, beži ko kurva neka. 42 farma, 95 farma. Tiha je za let. Češ da ja idem na... A dobro, dobro ti igraš tog Silasa, brad. Kada si ovaj nema lootu pronašio. Ušao sam, brad. Te jebem ti mamu kad si me stigo. Nemo šta ovo će biti. Nemo da ti mamu kad si me stigo ubiti, kurvo jedna, jebem i ti mamu, brad. Ti si bio ovo, brad. A nemaš pobrednju što nije, to je kurvo. Ali šurimo se, vidiš da je to rokanje muško, brad. Pa, brad, te zna, on je nas rokanje muško. Viš ti, viš ti, viš ti ovo, brad. Dobro je, dobro je, Sena, dobro je, Sena. Sena na vadi gdje. Ima nek puši, kurac. Šta ima od itema? Pa, sve što treba od itema. Nema na muna i njoj obovezan item i brad je sad pa, ali šurići ih ja. Ima to je broken postav. Nema šta. Idem na zmaja, sad se healujem, brat, sad ću da idem na zmajića, brat. Koliko mi treba, ovo naš, kad sam dobio, brat, ja mislim da sam 6. level bio, 3 minuta čak. Miša, bitno da je Sena mene ostavila. Pa ne, ne, dobra je Sena. Ovo da je debil, debil. Ma je debil. Alo, bre, šta mi farma šumu, jebe mi ti mamu usta, bre. Da li je moguće da sam ja toliko slab, brat? Da li je moguće da sam ja toliko slab, brat? Čao, ne moš njega da mi zvonaci. Pa gdje to je, možda je obavio. Nemo. Jebi ga, Loki. Vidi, oni su... Ne. Kako si, Flash sjebo. Si video, ja nisam mogao da veram što sam radio. Hvala Bogu. Pa je lik wasteo flash i sad će on ima stila Drake-a. Tako kasnije si imate. Wow, a ne negdje, smite je tebe, opet imao smite, imao je dva smite-a pizda. Da mene hitam. Sone, vi kakav mi je, brate, kakav mi je skin, brate, vi koliko je bolestan, brate. Reci Nikoliću na temenu. Sad ću stanem pored Nikolića. Kurac, on je gore na top. Ganje, ganje, ganje.
Šta ima blica da je tema? Blic debil, težak, vad. A dobro, Blitz, ti si... Vidi ovo, djevo, šta se dešava, gde mi to... Ja, stvarno ne šta se dešava. Brand 11.6, brad. Brand 11.6, brate. Brand 11.6, brate. Ja ne znam koga napido, brate. Idam sa 0.10 blic. Da, pa ja sam nešto buči. Da znaš, brate. Ti jebe mamu bre, usta ti jebe mamu, eto. Opa, neko se došao i igra sa mnom. Ma da ne bi. Johnny, dođi vamo, brad. A ne mogu da veram da me debili nisu ispoštovali be, jesu retardirani toliko. Ja bi se rado teleportirao me. Mi što je sve nabacio spam, molim. Gle mi se tuci. A ne može, oni su glupi, ono, ovo nisi vidio, bro. Da, ako si teleko nakredi baš ne. Mater, umro si je. Da, mada sam ja ovog lika ubio davnih dana i on se respovno u 3 sekunde. Bito vi koja item? Koliko je jak? Zašto je ovako jak? Vjeruj mi nije jak. Samo što ti nemaš itema da ga isfajtaš. Ali mi da je ja, master. Evo ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Kako on zna gdje sam ja? Opa, Mikice, pao si. Isus. Ste retardirani, mamu vam jebem, jeste retardirani? Ubeće te to je vrede. Dvoje su u bušu tamo. Opet su u bušu. Opet su u bušu. Sad će da uletim, sad će da uletim, gledaj sad ovo. Možemo da ih iscepamo, gledaj. Dvoje, bate. A nemojte njega da pokušaš. Da, ja sam baš odigrao, ali ovo je blitz, brate. Nije nikog pogodio cijel game, brate. Smajtuj ga, bre. Smajtuj ga, mrš bre kući, ja je rojena. Ovo je živ, Brand živ! Mater je ubio me, brate. Ja mislim oni ih ubili, on živ, brate. Brenda, Brenda, Johnny. To ne mogu da uradim ništa, bre. Isus, onda ti iskrenk. Pinguj mu, brate, viš da je mana uman, brate. Pinguj mu, jebe mi mu, dete mu jebe, brate. Jebe mi mu...
Bežli u mrz. Da no kapaju. Flash. A da ubi. Ubijem je kurac, brate. Ona se healuje, brate, ko zver, brate. Ona niko ništa. Brand mora padne. Znaš ti koliko Brand topi? Brand seče, brate. Pojde u boti nekog, jesi malo uman, bre, debilu od toliko knjih. Ne jebavaš me, brate. Što njega ulti, brate. Viš ga Brand. Kole ga Brand, baja, brate. Topilica, brate. Kako sam lošo, pičku. Arcone, kakvi su ti, brate, ovi maloumni igrači, brate? No šta maloumni, ja sam ovo kako sam lošo igrači. Čekali, bakterina. Ili na Black River sljedeći item. Shut down, bre. Mrš kući, bre, shut down, bre. Mrš kući, bre. Pošto imaju previše AP-a, idem na Magic Resist Boots. Ne, ćemo će mu ubio. Ne, nazad u sekundi kad sam ja ulti bačio. Pazi, možeš ti izvuče game, brate, nismo još pukli, brate. Ne može, Vegi, kurac. 14-4, bok te. 18-8. Man, oni više ne dobijaju pare za ovog imbecila, brate. Dobivaju. Dobijaju ko za kripa velikog, brate. Pa dobro, to je opet vrijedno. 90-90. To 80 farma ima i 14-4. Uva su došli sa leđa, matari, a? Si vidio ovo, brat? Johnny, ajde ću vam, Johnny, da mu pomognemo, nemaš. A šta, ja sam u kurcu, brate, ja pomažem ja nikom, brate. No, idem ja na execute, nema rata ništa. Samo ti odmognem, brate, da si ishiluje na meni. A bukvalno odmognem ti da si ishiluje na meni. Vidjeli su me, pazi. Ne mogu ni kripove dobijem. U celo vrema 4... Tu će ti dođu, Johnny. Ma ne dođu, kada mi se ušto. Haaa, nisu te stigli, a moguće je dobro. Da. Auuu, druže, vidi kripove, pala nam kolica, bret. Ja ne znam što si naš i bio uopšte. A? Što si bio naš i brate? A to moguće da si bio, brate. Ako skočiš na nju, pala je, brate. Ništa. Uzmi njen ulti, Johnny. Ma jebem ti Brenda. Ko je prvi hud pogodio? Ima to. Dobro. E, dečki, baza. Bog te prvi put da je Blitz nešto hito. Ja sam u šoku. Baci sam ulti bez veze. Trenam drape. Pa
Kosara nam ovaj Drake treba, možda, možda i nam, ali ne vjerujem. Treba nam Drake. Pa da li mogu da stignem, brad? Mora mi pomogne neko, brad. I krepa Varda, ja se idem portat na njega, i jedan se mater. Ajmaš. Ja te sena ima skoro 100 stekla. Plus Drake-a. Hej, Johnny. Ja tu ću da ima pomoć. Dobre, ja sam sad dobio Brandon i ja nijem što, ja sam dobio. Baza nam pada. Mora back, sada sisnim B, samo sisnim B to. Iti u bazu. Neće da ga biješ, nećeš. Znamo ti jebe. Kakav heroj bet, kakav heroj bet, upropastiš ga na topu brate i on tebe ubija. Oho, sam ga izjebo. Da je neko vidio kak sam clean izbjegao ult, ala. Imaš jedan vidjeti ruč. Pa ne, tam je shield aš budalo. Pa šta si joj? Umro si. Pa teo da ti pomogne, brate, šta? Pa kužiš, nije do toga nek sam ja išao na execute, a ne da preživim. Kužiš da ne dobije pare od mene. Jer ako se executam neće dobit pare. Što si bio, što si bio? No ja uleti ubijem Brenda, brate, pošto sam onako bezkoristan, onako... A bez mene ne može to fight. A? Bez mene ne može to fight, ti se ne... Ne, ja sam mogu samo ubijem Brenda, ja za Brenda to je do jaja trade, brate. Pa dobro, ali... To je, brate, spektakularni trade, brate. Oni su dobili, oni su dobili. On ima 20, 10, a imam 9, 15. Hvate me za jaja, gled sad ovu poru. Imaš kill, on idu! Imaš, već, buć, čekaj, imam dođi gnar, čekaj gnar. Evo, gnar. Ajde sad polako. Napadni mi sada, hoć. Evo, sad ti mi nije već, ja sam u kurcu, razpiram. Može! Bar da me ima, brate. A ne, da promašiš. Kako mi je rekao, ovako sad rolja? Ajde, 3, 2, 1, bam! Bam! Bro. Skući, mamo. Bro, mogu Johnny još jedan umret? Ja ne mogu, ja hoću, ali ne mogu da umret. Sačuvaj da ne umre, pogledaj ovu dvojicu. Pogledaj ova dva, brate, malo umna lika, brate. Posmatraj ih, molim te, dva imbecil, dva, znači ne mogu da, ne znaš kako da ih nazoveš, brate. A ovo ti što se jedno radi, brate. Ne da bio ubio, brate. Koliko? Nema šta, Urbot je bar broken, znaš, Urbot je bar broken, tu nema šta, Urbot se sad je, Urbot je u meti, brate. A u matori ja si pao kao zver, brate. Urbot je sad baš u meti, brate, i on trebaš igrati, jer igra. Mislim, dobro je sajlaš u meti, samo što ne znam da igramo, ne. Napadni ga, napadni. Dečki, kako bi je... Umro si. Pitan se zašto. Veni Blitzcrank beskorisni. I sad ja ne mogu urbat ova nizona. Nemoj, idem da se nahilujem. Nemoj. Koji jebe, brat? Koji jebe kulo, brat? Ja neću. Ne znam koje iteme da slapam, brat.
imaju puno AP-a, tako ideš na Spirito, već imaš dobro. Dalje, ti ideš na Sterax Gage ili Black Cleaver. Jedno, ide na Black Cleaver. Ješću ga Black Cleaver. Ti healam, a? To ti daje HP, to ti daje damage i reduction na cooldownu. E, Drake-a sad trebamo. Dozvodno na Drake-a. Ovoga kuzemo, to je to, brad. Ajde, Johnny, kreni. Moramo ovdje svi, brate, znaš? Ovoga kuzemo prvo to... Ne idemo na Cassiopeia, nego idemo na Drake-a. Ajde. Jel izašao Drake? Još 15. Aaaa, koliko sam loš! Što se bijemo, brad? Oni mene jure, ne mora se bijeti. Ajde. Čemo svi! Ajmo na ovog pedera malog. Mamu ti jebem! Drži! Ma to dječki prelijepo. Ja si pošla bre! Opet me hitala sam. Cone, gledaš ovo, Cone, gledaš ovo bre. Dječki bro. Ako je bre, mamu vam jebem bre. Koliko sam ja mater, ja? Pravim damage kao besan, bet. Bro, što si stilu Drake-a svaka čast, to nam pomaže jako. Pao si. Nadam se da nisam. Ali verujem da jesam isto. Nisam sigur. Imate ga. Ništa, brate, ne vezi, beži. Bravo, bre. Scena jaka, bravo. To je to, vratili smo se u game. Koji damage stavimo, brate? Eto, da sam ja bio tu, to bi bilo tek gotovo, brate. A koliki Scena ima range? Da li je realan ovaj, brate, damage, a? Ne, Scena igra dobro, brate, ima damage, brate, ozbiljan. Ovo je Blitz je bez koristim. Blitz ništa, Blitz report naš koji, 18 puta umro Baja, brate. Ja sam umro 12 puta, samo zbog debila, zato što ih je on afido, brate. Nikolić 17 puta ubio, matori moji, pa ti vidi. Ajde, pa ja sam live ovo, jebem u mater mu, jebem Scena. Scena ništa ne radi. A nije, neće da ispušti uopšte, znaš, baš igra onako jajarski. Alo, umrla je. Ubili smo ju. Ok, Scena nema teleport, ovaj, Scena, ovaj nema teleport, ona je vestala u ultu, to je dobro. Tera, dobro, ovom je prvi put igram da to ovog sad lasa, da to su malo loki je biti. Iga, dobro igraš, nije to, nema, ne možeš, brate, protiv ove, si koliko je bolesna, brad. Jesi znao da što si manji HP, to te duplo više heala? Pa, brate, znao sam, nego sam provalio sebe, brate, kako ja kad imam malo healthy bežim, uopšte ga ne udaram, u stvari treba da udaram da si ishealujem koma imam, brate. Sad ova dvojica ble, kod njih u šumi, bespotrebno. Sad ću da spojim, brate, Spirit, tem ću više da se healam, on će imati dosta rezista, brate. Spirit mi, znači, baš... Ideš na Black Cleaver, to je dobro, poslije Black Cleavera ide na Mortal Reminder. Šta je to, brate? Opet ono što si kupio prošli game protiv healanja, da se ne mogu healat. Ale je egzekutno svoj glavno. A, žuti mač. Pa da, pa unaprediš tamo poslu. I onda ona Luki strijela ljubičasta. Nemoj se bijete, brad.
Ubacit se koriste. Ujebem ti mater. Malo pomoć. A to je to, to topi ga Nikolić ko panja, brad. Gdje si pošao? Koliko sam jak, majko moja, koliko sam jak, dođi vam. Hvala je. Ova su ova barona, halo, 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 halo. Vidim. Ništa, ništa, ništa. Uzmano barona. Svi na nju, svi na nju. Kako, da promašim, ja sam debil, brad. Tam čuvaj u to. Zapravo uzmano barona. Idem ja da je ubijem, brad, ja mogu da se šivam svima. Imaš smite, ne, ti trebaš smajkat, halo, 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 ti trebaš smajkat. Nemo hvala, tako sam glup, tako sam glup. Ja sam lagno uzao moju drugu, ja sam lagno došao u drugu i skočio u njen silent. A ja sam debil. Ajde ovdje. Znači mu stan imbecilu. Ovdje ne budalo već. Samo diži i beži, diži i ako možeš beži. Na mene, na mene, na mene. Ne, treba se biješ njima dok ne dođe ovaj. Ne, ubio me, brat. A što nemaš mav, brat? Mav uzem i mav uzem na to mesto, ne vjerujem. Ubi. Stajeće je mav. Ej, ljudi, ljudi, Drake. Ne mogu. Mora ti Drake-a, brat. Krenite na Drake. To, iscepajte ga, brate, svi su i mrtvi. Pa čekaj, moram da skočit preko. Halo, druže, si retardiran, malo umri, brate, čovječe. Pusti ga, ako glupi je, to je dobro, da nekada, samo ne vidi. Debilko glupi, brate, šta se loži, brate. To je to, pobedili smo game, imamo prijava za dan, brate. A viš, imaju još knjižice. Ti ima se, brate. Ja nakačim novo, brate. Samo javno. Najte me ima, ono nema ništa, brate. Za tak speed, brat. Jao, ovaj bitch. Beži na trg, preko zida ako možeš. Ti čiji sam ja ulti uzmo, ljubi vas brat, brat. Ubi, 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 hajde pomoć, vi nam ok. E, ljudi moji, svakom čast. Jan, koliko mi gameove klatch ovo izbavljavamo. Dobri smo. Endajte. Viš, nek ste bez koristan, ti si napidan opet. Daj brže pušaj, alo, tuc, tuc, tuc to. Endaj. Ne, ja sam jak, ja sam jak, ovo sam. Pa da, ovo, na početku kako je krenulo. Endaj, end, end. Obeda. GG, hello. Uma, to je njegov. Kako mi je ovo izgledo? Na kraju se manje među ozbiljam, zato iskreno. Ja ne znam kako mi je pobjeđimo, dečki, svaku čast. To smo mnogo dobri, brad. Ova sena je skerijala s tobom zajedno, alo. Ok, čast, idem kako. Ovo dečki, još jedan game i ja sam u promosima za gold. Hoće mi još šta? Ja neću. Ja sam ušao u promociju, brate, pobedili smo, brate, ako pobedim, ulazim u Silver 3, brate. Do. Šimator i Silver 3. Blitz report, Blitz report, feeding, brate, negativ retard, brate, napišeš samo retard. Negativ retard. Retard, napišeš im dole retard i 15 uzvičnih amatori, brate. Razmisle, brate.
Da idem start, a? A, ja ne znam, hoću još jedan. Ne znam. Malo mi je riskantno. Isto ti je šta? A lajko, ma ne nego start mi se ljute kad sam dugo budan. A lajte, još jedan. Brzinski. Zato smo dobili blica, sad ću ti objasniti, zato što smo, brate, u promociji. Kad si u promociji, mora dobiješ nekog retarda, to je uvek tako, brate. Da. Ali dobro nam je išlo, mogu reći. Kako sam mislio da će ispast, dobro da smo te drakeove uzimali. Sena je sve jača i jača bila s tim drakeovima. E sad. Sad je ovaj game meni za promo se bitan. 15 LP-a mi treba da uđem u promo se. Za gold. Ja moram da igram Silasa ponovo, real. Znaš? Baš mi si igrao. A dobro, igraj. Mislim, jesam noba dao. I samo, brate, banuješ ovu kurvu i to ti je to, lača, brate. Da, ne znaš što bilo je posljednje jedna kad si prije mnogo, nešto ja sam malo ovo bilo. Koliko sam dobar, brate. Pa više ne bi bilo loše da igram Zeda na midu, ali neću, igrat ću opet ili Gnara, ili Timu. Ajde, ako hoćeš može, ja ću igram Jack Stop i mi Zed da pobedimo njega, ajde. Da, ajde. A ja ću da ti, uzmi, brate, Zeda mid, brate. Vidit ću. A niko, a ovaj Johnny neke igra, brate. Evo sva dvojica. Ako hoćeš da dobijemo, ja ću da igram Jacksa, tu nema šta, brate. A ako hoćeš da igramo onako da igramo, onda... Ajde. Jacks top, a? Da, ali ako mi banaju Zeda, ja ću ići na midu ili Yasuo, ili Yone. Ili imaš Jax? Imam. Ili ću ti ja zadi. Let me out of this piece of chichin. Ništa, banovali su mi Jax. Hoćeš da ideš mid ili hoćeš uzem Zeda, ili imaš Fioru? Da. Ništa, da ću ti ja zadi ti mini Fioru. Aj. The unseen blade is the deadliest. Zero Drake. Jel to isti su, jel to isti lik od prošla? Da, da. Dečki, to su isti likovi? Da, da. Šta hoćeš? Da ti Mordor Kaisera si? Jesi čuo? A? Šta hoćeš pa ti Mordor Kaisera si? Fjor. Samo Fioricu lagano, brate. Možda Kaiser prezušao. Dobro. Zed ima baš gotinu skina. Šta? Lik je livo. Pa nešto mu je zabolo, vjerojatno, nije izađeo nikad. Ništa, ja odam zapravo spavat, ljudi. Ništa, piči Miki, čujemo se sutra, brate. Ajde, čujemo se sutra, uživajte, dečki. Ajde, čao, brate. Ajde, bok. Ćao.
Upukao mi odmah net. Jema tu što bi? A, upukao mi net. A pretpostavio sam, da, vidim, piše da si livo tamo. Kaže, što livo ovaj, rekao, pa ne livo nikad, rekao. I on kaže, šta bi, rekao, vratno upukao net. Otišao on, kaže, neki sutra ćemo, kaže. Ne ti šta? A? Ćemo ja i ti. Pa, brate, misliš da bacimo jedan game, a? Pa hoćeš. Ili sve, no, ti se ne igra, nema veze. Pa ne znam. A ume. Već smo se na igra. Onda ćemo sutra, pola tri, onda ćemo sutra. Ma da, već i kasno, sutra nam se neće ni igrati. Tamo da se odmorimo, pa ćemo sutra opet da nastavimo. Što sutra sam slobodan, i sutra i preko sutra. Tako da ima da peglamo, brate, ono, ja te vjerojatno te zovem na Discord ili zove ti mene kad ustaneš, ja ustajem oko 9-10 na klasiku. Pa tako ću ja. Eto, šivni poruku na Discord kada ustaneš pa da bacimo neki. Ajde, čao. Ajde, čao, brate moje.